Po standardu smo među poslednjima u Evropi, ali su nam zato cene namirnica u trgovinama mahom evropske ili tu negde, a kod nekih proizvoda čak i više. Uz evropske cenovnike pazarimo kod većine trgovaca, kako kod onih manjih domaćih koji opstaju, tako i kod stranih koji posluju u Srbiji, i Slovenije, Hrvatske, Belgije i Nemačke. Državni statističari nas pak stalno uveravaju da je hrana u Srbiji najjeftinija u regionu, ali cenovnici to demanduju. Zato većina načih građana kada poseti evropske prestonice ima osjećaj da su cene nekih osnovnih namirnica iste pa čak i niže nego kod nas. Pogotovo ako se pazari u tamošnim velikim diskontnim lancima, a da naše cene hrane ne prijaju džepu, potvrđuje i sve brojni armija koja prelazi državne međe i pazari u pograničnim gradovima. Mađarske i Rumunije. Uporedno sa proverama po trgovinama u Beogradu, Ljubljani, Zagrebu, Berlinu, Briselu, pokazuje da su neke namenice koje se nude u istom regionu cena kao u Srbiji, posebno kada je reč o trgovačkim robnim markama, na koje poslednjih godina odlazi sve veći deo pazara i na razvijenim evropskim tržištima, dostižu i do 45% ukupne ponude trgovinskih lanaca. Naprimer, trgovačke robne marke dnevnog mleka, mlečnih čokolade ili jaja koštaju u Sloveniji i Nemačkoj koliko i Na srpskom tržištu. Pola kilograma margarina može da se kupi za 1 evro u Sloveniji, a za 99 dinara u Srbiji. Naravno, bilo je najmno i očekivati da će dolazak stranih trgovaca ovde doneti i konkurenciju kada su u pitanju i cene, jer oni ovde kupuju deo tržišta i zanima ih zarada, a nekolika je naša kupovna moć. Kupcima u razvijenim zemljama Evropske unije na ruku idu ne samo mnogo veće plate koje primaju, nego i drugačije ponašanje trgovaca.